Pozdrav svima, moje ime je Robert, ja sam šef razvoja softvera u kompaniji Infostud. Dolazim u Infostud 2007. godine kao praktikant. Ja sam bio prvi praktikant u Infostudu. To je bila neka opšta praksa gde sam radio sve i svašta. Slao sam faksove klijentima, tražio sam signal za faks, što je bilo za mene fantastično. Nedugo posle toga, 2008. godine, 5. maja, postajem zvanično programer u Infostudu. To je bilo vreme kada smo imali samo 3 programera i 2 dizajnera. U firmi nas je bilo samo 27, a sada ima nas oko 170. Još u programerskim godinama sam bio zainteresovan za optimizaciju procesa organizacijskih struktura i voleo sam da utičem na donošenje odluka. Primenjujem svoje iskustvo kao programer i napređujem se kao menadžer. Kao što vidite, sve je moguće. Neophodno je napraviti prvi korak, imati inicijativu i konstantno raditi na sebi.